Danas je 11. januar, to znači da brojimo sitno do proslave Srpske nove godine. Dočekujemo evo za dva dana. Ali slavit će se te večeri pre ponoći u kultnoj sali Amerikana, Doma omladine u Beogradu, gde će definitivno pa najautentični muzički sastav. Mogu ja to, možete i to slavica. Od logopeda, pod hitno. Pod hitno. Ili da pokažemo naše gosta, pa da vam odmah bude jasno o kakvoj autentičnosti govori naš Danilo. Dakle, prljavi inspektor Blaža i Kljunovi slave svojih mladih 30 godina od osnivanja. Dobro nam došao. Bolje vas naš. Ali šta je to prema 50 godina Žike i Dragija? Jelića iz Jugrupe. Evo, ja sam našao ploču kod mene u kolekciji. A zato si njih zvao? Zato sam njih zvao i da mi potpišu ploču, da. Razmišljam o tome. A su potpisali već? Nisu, to će na koncertu mi potpišu. Baš kad budu izašli da svi... Ovdje je baš pesma Čudna šuma, jedna od hitova. Znači, to su hitovi iz prve faze. Kosovski Božar je sama, bio jedan pas, Šta će meni vatra od tamo disko kluba, Crni leptir, ali i Čudna šuma koju ćemo svirati zajedno sa Dragim i Žikom. I onda ću ja da im tražim autogram i ja ću to da uremim i stavim kući na ključno mjesto. Kao ono kad Oscara dobije ljudi, pa ga prvo drže u dnevnoj sobi, posle u spavaćoj, posle u toaletu. Jesi čuo gde Kate Winslet drži svog Oscara za Titanic? U toaletu. Genijalno. Znaš zašto? Zato da bi svi gosti kad dođu u toalet mogli da uvežbaju svoj govor. Hvala mami, hvala tati, hvala svima. Da, to je jako dobro. Možemo sam da vidim, nisam mogli smijeniti. Iz moj ruke. Čista su mi ruke. Boga mi nešto si baš. A ovo hemijska ovak, spremao sam se za razgovor. Pa sam si se umazan, čovječ. A hemijska nešto nisu kako treba. Ne daj mu Blažu, pusti to. Čekaj, izvadi ploču, evo ti samo ovo. Što je sigurno, sigurno je. Dobro, i ovo je. Hvala ti ovo. E si baš ti pazario ploču? Ne budu ploce baš. Znači, moj rođeni brat Viktor je rođen 1952. godine. Ima dosta godina čovek, mogu bi ćale da mi bude. Ja sam u stvari, možda to znate, greška u stvari. I uvijek kad sam pitao mamu i tatu, pa jeste vi hteli kao drugo dete, jeli Blažo? Kako hteli smo? Mama kaže, pa znaš kako sine, mi smo, reko mama, jeste hteli ili niste, nemoj sad sa tim uvodom. Tako da sam ja u stvari zalutali, jeli tatin. Ne, ali to je iz ljubavi, to je iz ljubavi. Pa jeste. E, ovaj moj brat kupio kad je izašla. I, naravno, pošto sam ja nasledio njegove ploče, onda je došlo moje vlasništvo i eto. Mnogo lepo imati starijeg brata. Evo ovde i Bata Kostić, Žika i Dragi Jelić, tu i Boka Bumljar, Raša Djelmaš. Mislim da nismo objasnili, Blažo, zašto mi sad pričamo toliko o U-grupi? Zato što će oni biti tvoji gosti na koncertu koji smo sad najavili. Tako je, specijalni gosti su Dragi i Žika i Jelić i ja sam to shvatio da hoću da uzmem taj pelcer. Jer kad je došlo ovih 30 godina... Pa gde je 30, tu je 20 još. Tako je, tako. Jako je brzo prošlo ovih 30. Stvarno, znate i sami da život prođe za čas. Evo, kamermani, znam i kad su bili deca, evo sad svi osedjeli. Evo, jedan sa hodalicom ovde. I vreme brzo prolazi. I onda sam odlučio da ja uzmem taj pelcer od Žike i Dragija, pa da i ja za 50 godina na Tašmajdanu napravim taj veliki koncert. Gde će oni doći sa hodalicom, a ja ću biti njihovih godina. U stvari ne za 50, nego za 20. Za 20, da. A koja je omiljena pesma Žiki i Dragom od Blaža i Kljunova? Ne vrem da imaju jednu omiljenu. Sve su im omiljene. Omiljena pesma im je To je samo rock and roll. 2002. godine mi smo u studiju i snimamo album. I ovako sedim i samo kao komunja ustanem u studiju i kažem Žika i Dragi Jelić, oni kažu šta? Rekao imam pesmu za njih. Pa kako se zove? Ja kažem, to je samo rock and roll. Pa gde ti je pesma? Pa ne znam, rekao, sad ću da je napravim. Stihovi su izašli, to je ono čuvena priča, to mogu da vam kažu tekstopisci. Kada nešto dođete na dobru ideju, u stvari, kada nešto hoćete da napravite s ljubavlju, ono to izađe iz vas, samo poteče kao reka. Čekaj, stvarno si tako napisao? Tako, ključni stihovi su, kad te vidim, dragi, s tvojim bratom Žikom, opčinjen sam vašim i delom i likom. I dragi meni kaže, a kad jednom pukneš, shvatit ćeš to što sam tebi rekao, to je samo rock and roll. Mi smo to snimili i ja mislim da je to omiljena pesma Dragi Žike Jeliće naša, to je samo rock and roll. Treba nama da Blaža napravi neki džingl za ovaj naš zajedni deo. Meni je Danilo inspiracija stvarno prvo što recimo ja mogu da dohvatim pot jer sam mislio kad Danilo probajte... Meni je baš pravo što ti je Danilo inspiracija, ja nisam. I nas dvojica u stvari, bili smo u jednom emisiji, sećaš se, to je spot za pesmu Paul Simona, Call Me Al se zove, mislim, zovite me Al, da su Chevy Chase, legendarni američki komičar,
i Paul Simon, legenda Simon & Garfunkel, gde oni stanu ovako jedan pored drugog. Dobro, ajde. I kao sviraju trube. Ali to sad već imitiram, to su obradili Čola i Brega. Jeste, ali nemaju ovo za emisiju samo. Dobro. Moraš pratiti s mene. Kako? Pričali sad. Ajde. Ali kao da igramo ravac. Ali ne gađati. On je operisan od plesa. Ali on je operisan i od plesa i od pevanja. Znači, moraš da pratiš gde se Blaža okreće. Ali vidi, za spot ćete da navežbate. Kome je ispalo šta? Ispod ti zub. Bože me sad. A, ne. Krunica. Krunica. Što se klima. Osjetimo se. Klima se, klima se. Tako da, zadovoljstvo je samo naše. Inače, ta sala Amerikana, kao što je ovde bila najava, je kultna u Domu omladine. To je gornja sala. Staje 600-650 ljudi. I to je prava sala za bendove poput Blaži Kljunova, koji ne mogu da napune arenu. Dobro. Ali taj prostor možemo. I onda je to idealno da dođu svi ljudi koji su pratili našu karijeru, njihova deca. To sad imamo da se pojavljaju deca od naših prvih obožavaca. Tako da to sve je jedan događaj koji je mnogo lep. Kaži ti meni, izvini, samo sam htjela da pitam, će biti još gostiju? Pomenuo si Žiku i Dragu. I dve gošće, da. I dve gošće? Jeste. Pa ne bih da otkrijem identitet. A zbog čega? Je li sramotar, pa neće da se zna pre vremena? Ne, to kao tajnosti. Mislim da i oni još ne znaju da će biti gošće. A to je! Ima nešto. Ja sam zaboravio da im javim. Mora da postoji razlog. Da, a danas ću da im javim sad posle emisije. Sad pomenuo se koliko ljudi staje u Amerikanu, koliko je bilo u SKC u 13. januara 1994. To je prvi koncert. To je bilo u Donjem klubu, da. I bilo je, mislim, 20 ljudi. 20 ljudi, ali se koncert prepričavao jer smo mi odsvirali, imali smo 20 pesama i 21. je bila Dule Savić, naš prvi hit. Imali smo 20 pesama jugoslovenskog rock'n'rolla, Azra i sve ostale grupe i jednu našu Dule Savić. Kad smo završili ti Dudaj s jednu pesmu, ja, pošto sam donao video rekorder, ja sam pustio neke kvizove i neke erotske filmove. Znači, znate one gde se ne vidi ništa? Kao ono... TV 1000. Kao tebi hiljadu. Znači, evo ga komparativi. Kako se ga... Malo mi sramota. Treba malo više. U stvari, ovo sam samo rekao da bi ti se zlagao. Bolje da on kaže. Mlad, pa znači, to će kurno ispalio se kurno na beton. Kao gledam i RedTube. I, nastavite. I onda, znači, erotska sadržina tih filmova bila zabavna, jer to bilo ništa se ne vidi, u stvari. Kao Sabrina u spotu Boys, Boys, Boys. A tu se malo vidi. Pa malo, da, dovoljno se, u stvari, da, da. I onda smo, pošto su tražili bis, ponovo odsvirali 20 pesama plus tu jednu Dule Savić. Znači, koncert je trajao dosta dugo i onda su ti 20 ljudi pronijeli tu famu Blaži Kljunovima da ništa ne zna šta će se desiti na koncertu. Da li će traje 10 minuta... I sljedeći koncert, koliko je bilo ljudi? Sljedeći koncert smo napunili baštu SKC-a. To je 1200 karata. To je jednostavno bila ta, ti 20 ljudi, tada nije bilo interneta, nije bilo Instagrama. Šta ti pozitivan marketing u stvari? Jeste, pozitivan marketing. I to je onaj čuveni usmeni marketing je nekad bolji, vi Danilo kako prati je. Pratim se, slušam pažno. Usmeni marketing. Od usta do usta. Da, da. Tačno je uzao Ben Sedin pre emisije da se umiri i sad je počeo deluje. Ovako gledaj, ovako gledaj. Možete mi snimiti? Usmeni marketing, Danilo, od usta do usta. Je, da. Nekad bolji, ne na šta ti mišu, od usta do usta, nego... Je nekad mnogo bolji i jači nego sad ovo moderno. Dobro, sad moraju... Ne znam ja sad, ja sam ovo lajk. Majo, sad moraju ove društvene mreže i to je nemoguće. Nemoguće. Ja sam stara škola i ja volim da odem na televiziju... Od usta do usta. Da izađe tekst u novinama, štampani mediji, ali društvene mreže su postale sastavni deo marketinga. Šta bismo mi da tebe nema? Pa gledaj. Učemo najljepši dami ikada. E sad, hoćete pesmu ili da idem? Nećemo. Ne, Bože, sačuvaj, kako je da ideš? Nego da se to 94. kažeš, nisu znali koliko će trajati koncert i sve. Ali vi 94. jedan drugi koncert, da li ste mislili, pa dobro, to je još 5 godina, pa se rastajemo. Nećemo sigurno 2024. isto uraditi. Znate kako, to je kao brak, vi ne znate koliko će da traje. Ali veruješ? Tako je. Pa, da. Mislim, pokazuje se u moderno vreme da današnji brakovi kao da mladi ne veruju. Aha. I, recimo, moji roditelji su proslavili 50 godina braka. Očigledno srećnog po tebi. Tako je. Mislim, i po tati i mami. Pa ne, nego ja govorim po tebi kao rezultatu srećnog braka. Tate, posle 50 godina braka, tad je i negde počeo da shvatio valjda koliko je dugo pa se razboleo. Ali, stvarno, niko ne planira da toliko ostane dugo. Ništa se ne zna šta može se desiti.
I onda je sve ovo još čarobnije za mene, Blažu i Kljunove, jer mi nismo znali da ćemo trajati 30 godina. Mogu da je traje 2-3 godine. Kao što, nažalost, mnogi izvođači iz tog vremena koje ja znam, sjajni gitaristi, klavijaturisti, pevači, bubnjari, jednostavno su napustili i počeli se baviti drugim poslom. Da li je to zavisnost, taj adrenalin? To je da si pričao jednom prilikom, da se čovjek navuče na to, taj osjećaj izađeš pred publiku. Zato što si ti zavisan od besedina, pa misliš da li je... Evo, ocene mi, Danila sada. Upravo je, Danilo. To je stvarno je scena zavisnosti. I to svako zna ko se popeo. Znači, čak i ovo sad što mi radimo, ova svetla reflektora ovdje... Ovo smo se popeli na stolice. I studio, i ovdje jeste mikrofon mali, ali tu je mikrofon. Kod nas, recimo, izaziva... Neko nas gleda, valjda, jel? Tu vrstu energije koju vjerojatno treba da pošiljemo gledalcima. Tako da je scena je čudo. Sam trenutak kad se popnete na binu, on po meni nema cenu. Nije čudo da Jagger i Richards, Rolling Stones i Stones nastupaju i da su večeras vjerojatno u nekom gradu para i već ima dovoljno za 5 života. Mislim da sam čitao skoro da je 500 milijuna dolara ima Jagger pa viška. Pa dao humanitarne svrhe, valjda. Tako nešto. Što je to lepo? Manje se plaća porez. To je suština. I pametno. Znači, ne samo lepo, nego i pametno. Tako je. Kao naš gost za koga smo vidjeli da je pametan, a je li tačno da ti radiš na tome da si sve lepši i lepši? Je li tačno da ta teretana je sada nešto što je obaveza u tvojom životu praktično? Ja sam... Znači, ja živim u ulici na uglu Vladitine Dalmatinske. Ceo život sam u tom kraju. Išao sam u osnovnu školu Vukarađić, pa u petu gimnaziju, pa sam krenuo na mašinski i vidio da neću nikad završiti, upisao mašinski i završio ono višu ekonomsku, višu poslovnu. I onda sve u kraju što je blizu sam išao da završim. Onda sam prolazio Dalmatinsko i vidim teretana i ovako u suterenu, mnogo lepa, onako kroz prozor. Ja siđem dolje, dvojica ovako, Bogoljub i Marko. Marko je onako Schwarzenegger, a Bogoljub je Jason Statham. Znači, Marko je jak i mislim ga bi udario da bi bio u komi jedno 12 godina, onda bi se probudio, on ne bi više bilo ni Bajdena, ni Putina, ni završile bi se neke ere. Dobro, Bajdena sigurno neće biti za 12 godina, sve kada malo bolje razmislimo. A Bogoljub je onako... Za Putina se nikad ne zna. Kod Jason Statham on je brz, znači on je ono kao novčić izvadio davno. I ja siđem u tu teretanu i shvatim novi smisl mog života, zavisnost. Kažu da jeste. Ja nikad nisam došla do te faze, ali kažu da jeste. Nikako se na ovom nisam na to probao. Evo vidite, ja sam inače mršav, ali falilo mi je nešto da moje telo i moji mišići budu... Na mesto. Na mesto, tako je. Svi mišići. Aj, aj. Aj, aj. I stvarno je teretana to pomoći. Tako da, eto, ja svima preporučujem. Ali kako se osjeća... Ova se zove black and white, evo, kao marketing je sve. Marko Bogljube, da mi ne naplatite za sljedeći mjesec. Black and White, teretanu Dalmatinskoj. Zaista. Možeš mi zabrati ruku. Šta ti nas reklamiraš kao mjesec? Ali kako reaguju drugi vežbači? Dođu i vide inspektora Blažu, diže tegove, znoji se, kuka. Uglavnom su žene u toj teretani, da. Interesantno. Zanimljivo. I ima ovaj poznatih glumaca. Koji? Mladih. Aha. Mladih glumaca poznatih. Znači dva bildera, žene, ti i mladi glumci. Da, ja sve gledam da jačam da im... Blažu da to nije pilates. Kao početak filma, da. Mene ozbiljni su tricepsi, bicepsi. Ima i ovih što dolaze od kada ja nisam tu ovih jakih. Ali suštine, ti mladi glumci su sad jači od mene. Ja jedva čekam da ojačam da padne berba u šiju. Ti si igrao kao Tomu Zdravkoviće. Ćas! Aha, znači sad znamo i koji je glumac. Da, da. A sad je jak, taj dečko je jak. I vrlo je simpatičan i kulturan. Jeste, to jeste. I ovim putem ga pozdravim. A da znaš, dečko, znači kad žobla bude izdefinisao... Sad će da krenu naslovi. Radim i ovo. Poziva Blaža na dvoboj. Sve radim. Da, sve. Čekaj, ti imaš neku novu pesmu? Imam Živla rakija. To je, hoćete da čujete ili... Hoćemo. Ja mislim da bi trebalo kad smo kod rakije. Da li ide uz ove moje bensedine? Hoćeš da meni poveriš lopću? Da mi omoću. Ali sad, na jednom koncertu je bilo 30 sklekova na bini, ili tako? Jeste. Pa to je sad posle ovih vežbi. A koliko će sad biti ovaj Dom omladine? Opazi, Blažu. Sad mogu i 60... Da, ovdje, sve u redu. Kako sve u redu i padne mi što. Ne, on može upravo, on može da uhvati pod. Da. Ja bih samo Fusić. Kratko ću. Strofa refren. Učite Dule Savić, e tako smo počeli. I može. Sedim kod kuće sam, tako već treći dan. Nigde ne izlazim, sa uma silazim. A do pre neki dan,
I još sam siguran da moja baby nikada ne bi drugome dala, pa sam udala. Ona je sada od onog gada, znam da je frajer, viši futbaler, da drži kafić i restorančić, a da ga meće pod Ule Savić. Ule Savić, Ule Savić, Ule Savić, Ule Savić, Ule Savić. Čujem zapad, Dule Savić, a jug se čuje. Dule Savić! Dule Savić, jed, dva, jed, dva, tri. Ne, ali ta gitara, koliko je naši malo... Moša, moša. Nište su teretanu. Nemoj bre, mnogo si jak, nemoj tako. Znači, to je posledica teretane. Je rakija. Popi slobodno, nešto se nakašljao danas da ti vratim za sve, ja sam ti iz ove čaše. Aj, spusti noge. Ko žobla. I kakav je sad još plan do subote i do Amerikane? Znate kako, probe su svaki dan i stvarno smo se navježbali sjajno. Sutra dolaze i Dragi i Žika Ilić na probu. Tri pesme ćemo svirati s njima. Ove dve nećemo reći koji su, a treće je Čudna šuma. Jedna i ključna pesma jugoslovenskog i srpskog rock'n'rolla. Prvo u njihovoj verziji je antologijska, a onda još i koja. Obradio na svoj način i toj pesmi dao i još jednu novu boju. I ja sam jako srećan, stvarno. Pa ne, pa dobro, to je divno. Družiti se s takvim legendama, oni da pristanu da dođu na koncert, mi da slavimo 30 godina, znači to je sve nešto što u životu... Lepo se namestilo. Tako, ne očekujete, a desimo se. Šta reče, koja će pesma pevati Gošća? Gošća će biti na pesmi od Azre. Voljela me nijedna nije. Naš pesmu. Znam pesmu. Ne, nego nisi nam pomogao. Nisi pokušao, ali nisi nam pomogao. Znači, ko bi mogao da bude? Saradnično, ko bi mogla da budu gošće? A druga šta će pevati? Druga će da igra. Ne igra. Dobro, nema veze. Blažo, nek ti je sa srećom 30. rođendan. Znači, vi ste jarac u horoskopu. Ja sam jarac i... Nisam jarac, majka mi je jarac. Ne, kao bend. A, stvarno? Pa da. A to je, znači, to je mjesto. A jeste, moja majka je 15. januara, znači to je jarac. I bend je nastao na isti dan kad je rođen Miloš Biković. A ja sam blizanc. Ti si blizanc. Inače, i električni orgazam je osnovan 13. januara. I oni su jarac. Pre 40 godina i više, jel? I oni su jarčevi. A ja moram još nešto kažem. Ja sam napravio tu pesmu za rakiju, koju volim da popijem, a pijem i vino. A to znači? I pivo. I vinjak. Pa to znači da sad moram napravim još pesama. Naprijed sam za pivo. Možda znate ono, volim, mnogo volim pivo. Ova rakija, hoćete rakiju kratko? Jel možemo? Maja, to znači da ne bira. Kratko, kratko. Ovo što je rekao, aha, dobro. Evo, samo ću refren. Može, rekao. Živjela rakija, refren. Samo refren. Ajde. Mora i strofa. Putovo sam svuda, bio koje kuda, obišao sam ceo svet. Gde sam bio, tu sam nešto pio, ali nešto mi je falilo. Kad se kući vratim, momentalno shvatim, šta mi to nedostaje. Otvorim frižider i uzem jedan mutljaj domaće rakije. Pa kaže, živela rakija, još jedno da bilo, živela rakija. Sad ja, dunja voza štiva, skaj si ja što si ja, živela rakija. Još je dalje. Živela rakija. Još je rodovilo. Živela rakija. Pa kaže. Dunja loza šnjiva. Posle gajba piva. Živela rakija. Znači, što smo posle šest. Pivo sam napravio, rakiju sam napravio. Vino ću napravim. Imam i sponzora Vinarija Virtus. Dobro. Degi Stanković, moj kum.
ima najbolja vina. Ovi su dobri, su i ovi drugi, znaš, ovo je najbolji. I onda posle za vinjak, to ću zovem Rubin i... Ne, za vinjak mora neki tehnoritam. I zatvorio sam ono konstrukciju. Hvala. Pa najlakše, srećno prvih 30 godina. Hvala puno. Vidimo se. Ajde sad ti. Jel, to toliko je naštimulana ovaj. Previše je naštimulana. Da vam kažem ja, da, s ovim mi završavamo, pre nego što postane pre opasno. I da će sutra sa vama, na svu sreću, od 17.30 udaraš kogitaru, biti Marko Novičić. Ostanite uz malo.